Tokom buđenja za drugara, Nenad Aleksića prišao je Nadici Zeljković koja je odmarala pored bazena, pa su počeli da se međusobno provociraju. Nadice, sad ste kao na blejici nekoj, rekao joj je Đedović, samo što Tara ima koktelčiće, a on bleji sa mnom. Sad će da krene da mašta gde mu je Taras Simov, a ona leži na nekoj destinaciji. Hajde, Ivanu će da teši kija, smejala se Nadica. Ali moja majka je priznata Aleksić, a vi ste Zeljković, govorio je Ša. Treba leći sa tim što si uradio, zbog mene je plakao samo neko iz ljubavi, rekla mu je Nadica. Ne mogu da skine majicu, onda će se zaljubiti pa moram da je priznam kao devojku, provocirao je Ša.